ja sam skupljao te parce neke da ja taj sat sebe odvojim. I meni je nešto došlo, malo da ja kupim kravu. I te pare što sam imao za taj sat što sam ostavio struju da odvojim, ja sam sebe kupio kravu od tih para. Ja sam se u kuću zabio, zakuhao sirnicu, napravio, odnosno dvije pite, sirnicu s lukom i sirnicu, klasičnu. I ispekao hljeb, skuhao trahanci, toku, rekao da ima ruča, gotovo, mama pertala, s njima nema kada, ono, imam ja, hajde, bogu, nije meni teško, ništa meni nije teško raditi. Do duše kuhar si, jel tako, pa zanimaj. Jes. Odmiza. Šta je? Šta je dog? Ha? Ti ću miđa moje. Mo miđa moje. Lijepi. Jeću Boga mi. Cure. Pa ja. Pa muhe napadaju, brat. Dragi naši gledatelji, evo nas danas u Donjem Vlaku, tačnije u mjestu Oborci. Došli smo da posjetimo jednog vrijednog mladića koji ima 23 godine, a već toliko vrijedno i marljivo radi ovdje na svom porodičnom imanju da treba da bude i jeste ovaj pozitivan primjer svima nama, ne samo mladim ljudima, nego i nama ostalima, ili tako. Uglavnom idemo mi posjetiti Sedina da vidimo šta to on danas radi. Gdje si Sedine, kako si? Evo me, dobro, hvala, kako ste vi? Ovdje je ko u Švicarskoj, ja mislim. Jel da? Potočići, planine, krave se, zvona. Krave fino na ispaši, vani. Poli. I onda su tu i zvonca mala. Jel da? Moraju imat sve. Kako si nam ti? Jel ovako inače provodiš dan? Svaki dan, Bogan. Svaki dan je ovako. Ujutru ustanem, pomuzem, pustim, čuvam. Malo oko podne, ono kad baš ugrije sunce, zatvorim i malo odmore, ako ja imam nekog posla, odradim, uradim, eto tako. Raduška se, uvijek ima posla. Reče pomuzeš, znači ti muzeš. Muzem, Boga mi ja. Kod mene niko ne ide u štalu, samo ja. Koga imamo sve to? Imam majka, ima babo, imam brat i snaha su mi u vakfu, imaju i oni ovdje kravu i jedno tele. Imam babina maćeha tu. Isto živi gore u kući, drugoj, i tako imam sestru gore isto u Oborcima, udata isto, eto, tako, mada kod mene niko ne ide onaj, iz kući ono ovako kad šta treba, neće. Neće malo. Ovaj mali Cuko je opasan, je li to tvoj Cuko ili? Ovo je od brata. Pa ga doveo malo iz čaršije, čaršijski Cuko. Pa ga doveo malo da se izlijeta ovdje. I da vidi kako izgledaju krave, kako izgledaju ove domaće životinje. Jučer se boji. Jučer je on bio isto ovdje. Čim se krava okrene, on bježi i prepadne se straga. A primijetila sam da imaš više Cuka, ovo je do duše brato, ali imaš ovdje ovog Šarenu, kako se zove? Ima Šargo. Aha, Šargo. Šargo se zove, imam Medija gore ispred štali. Ono je Mediji, ono sam dovukao, imao sam jednog bijelog, bilo ga zvali, pa mi je krepu. I onda smo doveli onoga, ono mi od snahe iz doca, dovukli njenog Cuku. Od njenih od ozgu. Dovukli ga. I imam još jednog malog Cukicu na terasi gore, na balkonu, Mikija.
Tako, jel mogu ovako cuke sa kravama? Ja vidim da ovaj tjera od sebe. Pa znaš šta je, ne poznaju ga i on nije, on laje, ovi ništa, ovi ne reaguju na njih, znaš, oni su već navikli. Ovo ne zna, pa on malo burno reaguje. Koliko imamo ovdje krava, evo, ovo ima, su, jesu ovo sve tvoje koje ti... Ima 9 komada ovdje ukupno, a imam 2 od prike, prijatelja iz Drvetina od ozgo. Arfa Mešana, imaju njegove 2 kod mene na paši. Ima bratova ova krava jedna i tijelca jedna. Ovo ostalo moje sve. I jesi li im dao već onako imena, kako ih razlikuješ? Sve one imaju imena. Ima ona crvena tamo mala junca, ona je Brezulja. Aha. Imam ovu Zekuljicu, sivu, ona jedina siva Zekulja. Imam Šarinku, ono ispod Zekulje, oni... Ima ova, Zorica se zove, njoj je Brico dao ime. Kad smo se ja i brat šišali, trebalo da idemo da gledamo kravu, da kupimo je. A ja govorio, ona se dole zove Brena, kupio je pod takvim imenom. I kaže, aj nek se ova zove Zorica. I ostala Zorica, sad je Zorica. Znači, imam Brena ovu. Je već imala ime ovaj. Brena je imala na papirima, joj piše ime, Brena. Tako da nisam joj ja dao ime, da se neko ne nađe uvrijeđen. Ali evo, dobila je Brena društvo odmah i Zoricu. Odmah ima društvo. I onda ove naše domaće, bosanski, ja sam... jel tako, Brezulja? Ma ja ovo standardno kod nas što ide, nisu ove onaj uvozne neke, znaš tamo. Sve su ovo naše. A Sedine, kad si krenuo sa svim ovim? Kad si evo odlučio da baš uzmeš kravu? Je li to bila prvo jedna krava ili si odjednom kupio više? Pa vidi, znaš kako, ja sam te radio u restoranu. Kao kuhar, znaš. I onda sam došao, ja sam i prije imao u osnovnu školu kad sam išao, ja sam u 5. razredu uzeo kravu. Aha. Ja sam imao ovako poput ove sive Zekuljice, imao jednu dedo rahmetli mi dao, kod njega se junca otelila. I kaže, kad već hoćeš da radiš, evo kaže od dede tele, kaže od hrani sebi. I Hoće i ona pažnje, jel? Pa da, ona se voli mazit, ona je maza velika. I ona prva ide za mnom, ona i ona crvena, kad ih zovem, ona prva ide za mnom, one su baš maze. Ovako, hajde sad, hajde pa, hajde. Hajde. Ovako, ješ tamo, nećemo sad mazit, pričamo. A ona jedina nema zvono? Nema, ona i ove mali nemaju zvono. Uh-huh. Pa, ona je inače ova šarena junca i ona crvena junca. One su ti glavne ovako kad treba uzijanić. Kad treba belaje praviti, one su glavne. Kažem ti, ja sam kao mali imao i onaj... U 5. razred sam ja uzao kravu, imao isto svoju kravu ovako. I radio sam u srednjoj istu onaj kravu držao, imao i muzo i radio i čistio joj i sve ono i na posao išao i u školu išao, sve sam ja to sebi kombinovo organizovo. Izvini što te prekidam, znači to je već bila tvoja krava tad u srednjoj školi ili je... U osnovnoj sam imao već svoj krav. I svakak čast. Pa to sam dobio od dede rahmetli. Kad sam, prije 2 godine sam ja kupio kravu. Znaš kako je to bilo? Radio sam sezonu na Oazi Mira, etnozona Oaza Mira, to je gore na Kopčiću, u Donjem Vakfu, gore prema Kopčiću, na Kopčiću. I radio sam sezonu, gore je bilo neki kravica, ovako pred kraj sezone, ono septembar, kad je, bude kravica, oni hodaju, neki čovjek pusti, čuva, kako su rekao lijepe, ja uvijek šefci govorio, kako su rekao lijepe, bože dragi, ja bi sad rekao išao s onim čovjekom čuvao krave, ja volim ja to inače, baš ono životinje volim. I ne znam ni ja šta me, nešto me prevrnulo, pojmati nemam, rekao ja ću sebi kupiti kravu. Tražio sam dugo, teško je sad naći kravu baš onaj da valja. Tražio sam dugo i opet sam potrefio da ne valja. Ali eto, bila je tu, koliko je bila, par mjeseci. Bila je mršava baš onaj kad sam je kupio. I nije mogla da ostane stajona i onda sam za kurbane prodao. I nju sam prodao, odradio sam još jednu, imao sam onda samo 4 junčice bile, one su male bile ove junce. Njih 4 su bile i tako da sam radio, moji su snaha i mama ovako kad ono, kad ja na poslu, one su oko toga, ali nema tu puno obaveze, pusti, zatvori na večer svježi, to je to, nisu imale, nije trebalo mus, ni kravu, ni ništa.
I tako da sam nju prodao, onda sam ovu kupio, Brijenu. Pa onda ovaj... Ja ove su prije bile, kupio Brijenu. I ona je se otelila, imam evo ondje ono njeno tele, što je ostavio sam sebi žensku. I ovaj, onda je brat kupio kravu, pa je kupio ono tele, isto u Bugojnu, gore u Kuli. I tako, eto, ja sam to odhranjivo hranim. Ona krava bratova treba se telit, ona je zasušena, pa malo da se oporavi, pošto je bila mršava kad je došla i sada baš nešto nije. Ali zasušio sam je ranije da se može onaj malo oporaviti, da se udeblja i tu. E tako. Vidim, ovdje imaju fino, lijepo i potočić, jel tako? Imaju ovaj... oni ovu vodu ovdje. Ova voda nikad nije presušila. Uvijek teče, nikad nije presušila. Odakle izvire, je li to negdje gore? Gore negdje iz onog brda, iz nekanine gore, nemam pojma. Uglavnom, nisam nikad ja otišao gore na taj izvor. A baš je fino ovdje. Ma lijepo. Lijepo. Vjerujem da je ljeti onako i lakše, je li tako, ovaj, izvedeš i tu na istašu i onda... Jest, puno, puno lakše, znaš šta, pogotovo kad se pokose sjena. Kad se trave sklonu i onda ja samo to pustim i ujutru pustim i nemam brige čitav dan, ni džesa, ni šta su, znam da su gore i to je to, znaš, niti moram čuvat ništa. A sad još nismo pokosili sve, ovaj, imamo danas jednu njevicu kupit, pa kosimo pomalo ovo vrijeme, malo zafrkalo, ovaj, pa ovako moram malo paziti, uznemire se od vrućine, odoše preko rijeke na cestu izađu, pa... Onda prođu gore u travu, gdje, za, ono, gdje ne dam zasijena ono, travu, pa odu. Uđu ovam, onu, tamo šumu, onu baru, tamo odoše, u tuđe gore ima luka, mada nisu još nijednom otišle gore, ali eto, prođu tamo onu baru, pa ja odmah vratim ga, ne moram ići uvađaba, dok se ne pokose sjena. A reče, sam sve ovo radiš, sam se brineš oko njih, a ko ti pomaže ovako kad sjeno treba? Pa brat imao, prošle godine sam ja Boga mi radio, radi mi otac, radi brat, radim ja, stvar radio, ove godine ne radim, prošle godine sam radio pa je bilo malo onaj za sjena, ono, dok je to sve, babu, Boga mi ja, jednu noć došao u 11 posla kući, onaj, oni su na njivi bili, on i snaha i sestra tovarili bale u traktor, Boga mi. Prošle godine, u 11 na večer, eto, ja došao, oni rade, na njim je baterija na glavi, svijetli. Znaš, ono, kad se, sad sam ja tu, brat što god treba, tu je. Sinoć je brat prsko silažu za travu, onaj prsko, pa zaljevo kupus, da ja njih čuvo, pazio, on je tu, onaj. Jer ja ne mogu, ja njih pustim, ja ne mogu ništa raditi, moram biti uz njih. Pa ja moraš paziti gdje pa idu, ja. Šta radi. Sad ja vidiš. Nadam da nam nisu pobjegle sad. Evo ja sad ne vidim, aha, ne, dobro je, tu su. Ove tri glavne su tu, ovo ostalo, bez njih neće nigdje. Uglavnom pomogne porodice, jel tako? Pomogne, pa naravno šta. Ja znam šta ti je, ja se učim tek traktor voziti, ja to ne znam, auto ne smijem voziti. Imam motokultivator svoj, to ja vozam, džiram, odem ja gore do sestre sa njim, smijem, auto jok. Auto ne smijem ni slučajno, ne znam, imam nekakav strah, nisam nikad imao neku nesreću ili nešto da mi je se onaj desilo, ali ne znam, imam neki strah. Traktor se tek učim vozat, Boga, ni to ti ne znam, ali naučit ću sve. Ali naučit ćeš sve. I kad se mora, sve se bojan hoće i naučit. I kad se hoće, jel tako? I kad se hoće, naravno. A mora čovjek. Što se kaže, dok ti čovjek živ uči, vazda nešto novo imaš. To meni, na primjer, ja tek 23 godine, ja ne znam još traktora vozit, a živim na selu i držim krave, šta ja znam, poljoprivreda, ovo ono. Ali nisam ja smio nikad, imam nekakav strah, ali prvo će to će. Naučit ćeš ako Bog da. Evo, ja sam ti htjela pitati kako su reagovali roditelji kad si rekao da želiš da nabaviš krave, da se baviš time. Boga mi, nisu se baš slagali sa mnom. Znaš kako, ovaj, odgovarali su me od toga, eto šta će ti krava, eto obaveza, eto ovo, eto ono. Mo meni je Boga me obaveza i kad idem na posao. Ti moraš, ako si prva smjena, ustati u 6 i ti moraš biti utoliko na poslu. Koliko sam puta u restoranu kad sam radio, pa prespim, pa me zovu na telefon da dođem na posao. Prespim jednostavno, alarma ne čujem, ja to isključim, nemam pojma, ali... Onaj, meni je obaveza bila i na posao ići, ti moraš raditi 8 sati i kad dođeš kući, šta ja znam, ovo ono, odmorim ja i sa njima, Boga mi, ovo je obaveza, naravno, što se podrazumijeva.
ti moraš raditi, obavezan uvijek uz njih da budeš, moraš, šta ja znam. I mimo njih imaš posla nekog drugog. Tako da ali nađem ja sebi odmora, Boga. Meni je dovoljno da ja 10 minuta samo legnem malo preko dana, meni je to, elhamdulillah. Pa s obzirom da mora se rano ustati, jel tako, da se to sve... Pa rano, znaš kako, Boga mi ovako kad se ustam nekad, pa ne ustanem do pola 9. Mislim, nije mi za moranje, ne dajem nam ljekaru pa da ja moram utoliko, znaš ono da je sve spremno. Ovako prodajem ovog sira i ono, pošto samo ova jedna muze krava, sad ova druga zasušena. Ove su junce steone, ali tek će nekad tamo poslije se tel, tako da samo od jedne ove, pa prodam kad ugrabim ovako sira nekad, znaš. Ja, onako što se uspije, jel tako? Ma ja, ima, Boga mi. Prodavao se i u Hercegovinu prodavao, u Travnik tamo i šta ja znam. Traži se, jel tako, s obzirom da danas teško baš naći domaći sir? Teško domaći naći, teško. Baš mi jedna učiteljica ovdje iz Vakufa dole kaže, haj bogat kad budeš imao, kaže, zapitu onog sira. Kaže, jav mi samo. Ja, kaže, imam isto jednu ženu, kaže, od koje kupujem, ali kaže, moraš čekat mjesec dana dok, kaže, znaš, teško je, ma ja. I ja, čim sam onaj, za 2-3 dana, ja sam odmah to prevode, ono, znaš. Tako da, može se prodat, da ima više, moglo bi još bolje se prodat, ali bit će ako Bog da. Evo, ja. Može se ovako generalno od ovog živjeti, evo, kad pogledaš platu koju si imao, koji, kako si radio i sad kad radiš ovdje i kako, koliko daješ sebe, koliko marljivo radiš šta? I onda kad uzmeš koliko dobiješ na kraju i zaradiš. Znaš šta ću ti ja reći, sad ovako, kad ovo sve sagledam, znaš kako sam ja radio, kupim tele, pa odhranim i prodam i to mi je sva bila zarada, znaš. Sad nema, ova mi je zasušena, samo ova se muze, ne bi mogla hraniti jedno tele, ima ono mašala mlijeka, sve to stoji, ali jednom teletu ne bi moglo biti od jedne krave, znaš ono. I tako da a i ona je steona, pa mi se ne uzima, znaš, tele. Ja sam, i obrt sam ja prokrenuo sebi sada, tako da sam uplaćujem sebi staži, to sve tako, da se ne brnim za to, znaš. Ja sam uvijek govorio nekako i u školu kad sam išao, uvijek nekako govorio, što će mi posao bez osiguranja, znaš, gdje sam god radio, tražio sam, znaš, ako će osigurati hoće, ako neće, nek se živi i zdrav, ja sebi, ti sebi, razumiješ, idem tražiti, neću sebi da dozvolim da ostarim, da ne znam zašto sam ostario i radio čitav život i lomio se, da bar onu minimalnu penziju da čovjek ima, znaš, mora se nešto, šta ja znam. Da ne prođu godine onako uzalud, već kad se u starost dođe, kad se ne može više raditi, da... Da ne znaš od čega ćeš ja živjeti. To ti je jako pametno, svaka čast. Pa ne znam, znaš kako, ja sam tu uvijek nekako ozbiljno razmišljao, imao sam nekako ozbiljna razmišljanja o svemu. Sve nešto unaprijed razmišljam, kontam, znaš šta bi moglo, šta bi bilo bolje, šta bi moglo do iduće godine, znaš šta bi bilo bolje za njih da nešto ono. Ja baš njima posvećujem se stvarno onaj. A tek su ti 23 godine. Džaba je, tek. Ali eto. Kako ovako za izlaske, za društvo i to? Jok, ja to ništa. Ništa ja to, kod mene nema izlazaka, nema. Imam jednog samo prijatelja jednog. Danas nemaš naći ni prijatelja. Ne možeš ti sa svakim kafu popiti, ali znaš, nije to šta ja znam. Nisam ja inače ni ljubitelj tog hodanja. Kad sam u školu išao, ja sam iz škole, odošli na kafu, imaju sad dva do autobusa, znaš, kad ćemo kući, odošli na kafu, znaš, nikad ja odem na autobusku stancu, ja čekam. Ja ću stajati i čekat, ali neću. Nije me nikad privlačilo kafe i tu. Brat i sestra, kad su momak i cura bili, odošli u grad, petak, pa se sredi, odošli, ja uvijek govorio se, ja na večer pomuzem kravu i ode ja spavat. Ja uvijek govorio, kako imate volju, ja nisam nikad imao volje da izlazim, da se provodim, da nešto, ne znam. Volim ja otići, imam prijatelja u Sloveniji tamo, on kad god dođe, uvijek nazove, doću, idemo. I ja s njim odem stvarno na kafu i sjednemo, baš ispričamo se i tako da, što se kaže. Poslije roditelja imam samo jednog prijatelja, njega i to je to. A jel ima ovako neko, ne znam, od koga si savjete dobivao vezano i za krave i za to, je li to bio samo djed rahmetli ili... A nije, djed je umro prije 2 godine, znaš.
Tako da oni su uvijek, ja sam s njima, oni imaju i konje prije i sve ono, imali su puno životinja. I ovaj, nije mi sad nešto da sam od njih te sa, pričesto meni ova sad od oca mačeha. Ona meni pričesto rekne, znaš, ovako onako, ili ako nešto mi nije jasno, ja upitam. I sad imam, na primjer, ovaj prikam iz drvetina od Ozgo iz Bugojna. I njega šta god stvarno pide, veterinare ja nazovem ako mi nešto nije jasno, gdje molim te reci šta je to, šta bi moglo biti to, to, znaš. Tako da imam ovdje fine jarane, veterinare, Adnana i Rusmira. Tako da ja uvijek sam tu u kontaktu, šta mi god ono zaškriti, uvijek zovem, pitam, ako mi nešto nije jasno, ako ne znam nešto. Je li bilo nekih nezgodnih situacija, evo ne znam kako je kad treba da se oteli krave, jesi li tu pomagao nekad? Nije, hvala Bogu, znaš šta je, nekad kad sam u osnovnoj školi imao svoju prvu kravu, kad sam dobio dede, ona prvi put kad je se telila kao junca, onaj, imala je, bila je predebela, a bilo krupno tele, pa smo malo, ali uglavnom, hvala Bogu, prošlo je to dobro, malo se samo nesvijestila kad je ono, ali sve, alhamdulillah, bilo. A nisam nikada, i ovaj se sama otelila sad. Ja ovaj, ujutru ušao u štalu, ovaj, evo baš ovo je njeno tele. Ona doji, sama se zadojila i sve ono, ja ušao. Tako da nema nikakve, znaš šta, kreću se krave. Kreću se, hodaju, znaš, tako da su lakše telile. Već krave koje su na jaslama non stop, koje stoje, teško je ono, znaš, ima vazda neki problemčića, nešto. Ovako kad se one kreću, to ide glat. I bolje je za njih, onako, a i zdravije se ovo hrane, a i čišće su, ili tako? Zdravije, ovaj, puno čišće. Pa imam evo ovdje gore isto ovaj voćnjak, pa ja njih u voćnjak gore zatvorim. Nekad noći u voćnjak, kad je toplo vrijeme, noći imaju u voćnjaku, znaš. Tako da ovaj, budu čiste, brate, ljepše. Zimi je već malo ono, znaš, sto puštali na jaslama, pa ne možeš ti to očistit, načistit uvijek. Ali eto, opet dobro je to, sve prođe. Ali dobro im je ovdje, imaju hranu, imaju vodu, sve. Sve imaju, sve uslove, ne treba mi ni kanta, ni ne treba mi ništa, baš ono, sve imaju uslove za da žive, da se hrani, da proizvode, eto. A vjerujem da i tebi ovako lijepo ovdje pogled, lijepo ono, rahatluk, lijepo, je li tako? Jest Allaham i rahatluk. Ja odem ovako poslije podne kad ih pustim, ono kad zađe sunce i odem gore na ono brdo. Gore nemaš ništa. Znači, brdo je livada i šuma okolo. I ja tamo gledam u šumu, gore gledam, gdje se god okrenem, šuma je oko mene. Ja sjednem, hlad, fino, sjedim. One zvoni ovako, pasu oko mene, slušaju, zvona se čuju. Ma, rahatluk, baš rahatluk. Mozak se odmori. Ne vjerujem da bi mijenio, jel tako, iza šta? Ne bi Bogan. Ne bi Bogan. Iza kakav drugi posao ne bi, ili ne znam, drugu državu. Ne bi, a kakva država, nema što. Pa trebao sam ja iti za Njemačku, Bogan, prije nego što sam kravu kupio. Mm-hmm. Ja sam timao pare, sad ja sam živio dole u ovoj kući gdje je sad brat. 2 godine sam ja sam dole živio kad sam radio. I ja sam skupljio pare ovako od plate, sebe ostavljio, pošto su on trebali se doseliti u brat snaha. I kontam ja danas, sutra da se ja oženim, znaš ovo ono, da ja odvojim sebi struju, razumiješ, da imam svoj sat, on svoj, nek, ono, svak sebi. I ovaj, ja sam skupljio te parce neke da ja taj sat sebi odvojim i meni je nešto došlo, malo da ja kupim kravu. I te pare što sam imao za taj sat, što sam ostavio struju da odvojim, ja sam sebi kupio kravu od tih para. I onda kupim ovaj, ovu crvenu juncu, kao tele, bilo je 3 dana kad je sam je dovukao, 3 dana je bilo. Pa sam onda kupio onu šarenu, ono mi je babo kupio onu šarenu juncu veliku. I ovu sivu, onda mi je isto babo poslije kupio, prikijem iz drvetina, arfa. Kad je vidio da sin to voli, da se dobro brine, zašto ne? Oni su mene odgovarali, kako, šta će ti krava, obaveza, teret, ovo, ono, znaš. Ali meni ne znam, ja i volim, brate, ja s njima, ja kad odem u štalu, to bi rekao, ima nas 10 u štali, pričam ja za njima ko Bogam. Ja njima tepam, ja njim milijem, ja baš ono... Vjerujem da su se predomislili sad kad su vidjeli kako se brine za njih. Pa da ti pravo kažem, predomislili ili ne, ja ću opet svoje nastaviti ovako, pa ako mogu nek pomognu, ako hoće, a hoće, Bogam, šta god treba, stvarno nisu ovaj... Što se tiče, nisi nikad rekli ne, nećemo ili ovo, ono, znaš.
Jučer smo ja i mama sami išli gore, prevrtali ručno onu njivu sijenu da danas možemo pokupiti. Nije, Boga mi nikad. Mislim, ja sam sam mislio to ići jučer prevrtat. Nema puno, pola njivice treba prevrniti, pola je tanko, ono, pa se osuši, ne treba dirati. I tako da, ono, ja sam sam Boga mislio, kaže mama, ja ovdje pitu zakuhat, pa ćemo, kaže, skupa. I ona je sa mnom, nisam je ni zvonu ništa, Boga mi sama, ono, znaš. Tako da, majka, jel tako? Jes, Boga mi, he, nema majke. A i najmlađi sin, jel tako? Najmlađe dijete, pa mamin mizu. Najmlađe, ja vas da kažem, rekao je onaj, ovako kad ona meni, haj sine, sedi ne, ovo, ono, znaš, nešto da je, kad je zim, pa haj donesi jednu kantu drva, haj ovo, ono. Jo, rekao ti, ja ti najmanje dijete u tvojoj kući, rekao ti mene našla maltretirat, ono, zezam se, znaš. A nije što se tiče onaj, majka ko majka, bo, ne može se niko ravnati s majkom. Ja ti mogu reći, Sedine, da je ovdje ovaj, pravo lijepo. Yes, eto, mogli bismo snimati ovdje cijeli dan. Mogli bi, hej, došli na godišnji kod ovdje i odmarajte koliko god hoćete, Bogan. Lijepo je, Bogan, lijepo. Vidim da ti je to tamo ograđeno, je li tu nešto zasađeno? Ima, tu, ima ili... silaža tu, aha. Mm. Ima silaža, tamo iza one žice gdje su oni direci, tamo ima kupus, brat posio, ovdje je silaža. A gore nam isto imamo iznad, gore bašću što smo zelen posijali, krompira i graha i to. Je li tu ti ovaj, pomažeš ili... Boga mi ja i mama smo neki dan grah okopali. Hoću ja sve, meni nije ništa stranu. Neki dan su oni išli, kad je se snaha porodila baš neki dan, išli su oni uvak, čitav dan i nije bilo. Ja uzmem fino hljeb, prekuham, ispečijem, pitu napravim. Isto imali smo one tovljene pilće, znaš. I jedan vikend ovdje dolazili od snahe mi otac i snaha njena, dolazili da perutam ono, one pilće i ono. Ja to ne znam i tako da nisam, ja sam u kuću zabio. Tu sam se izmakao. Ja sam se u kuću zabio, zakuhao sirnicu, napravio, odnosno dvije pite, sirnicu s lukom i sirnicu, klasičnu. I ispekao hljeb, skuhao trahanci, tako, rekao da ima ruča gotovo, mama pertala s njima, nema kada, ono, imam ja, hajde, Boga, nije meni teško, ništa meni nije teško raditi. Do duše kuhar si, jel' tako, pa zanimanje? Jest. Otkud baš da se zato odlučiš? Zašto? Za to zanimanje, da budeš kuhar, evo da... Pa znaš šta, ja sam ti uvijek volio kuhati, ne znam šta bi ti rekao, ili više volim one krave ili volim kuhinju, ali nije da mi ne nedostaje kuhinja, znaš, ali malo ovako ja u kuću uđem, ode neki kolačić nešto napravi. Neki dan sam pravio baš tortu s jagodama, bila je predobra. Tako da žao mi je što nemam, Boga, da vama iznesem, nisam uspio ništa napraviti. Kasno ste me se sjetili da mi javite, Boga, da sam stigao, mogu sam nešto uz kaficu slatko. Nekad svaka tebi čast, pravo si vrijeden. Pa šta ću, trudim se da budem, Boga. Volim ja rad, nije meni mrsko rad. Znači, buduća žena, šta treba buduća žena da, šta treba, da radi? Ma ništa, Boga, samo nek me voli, Boga. I onda će to uz ljubav ide sve zajedno, Boga. Ako i ne zna kuhat, naučit ću, jel? Ma naučit ću je ja sve, Boga, nije to frkica, hajde, Boga. Pa Boga mi, samo nek me voli i kad je ljubav, znaš, onda to sve ide ba jedno uz drugo. A šta misliš, je li ima ovako cura da hoće prihvatiti, evo? Ima, Boga mi. Krave, poljoprivredu. Ima, pa ja sam baš gledao onaj gorštak tamo što je iz Sarajeva, ona otišla iz centra grada, otišla njemu gore u Nedođu, živi, jedno sa dijete dobili, žive i sve, znaš, ono, ima toga, ima dosta dijete, ja ne mogu reći sad, nema, neće niko, ali Ima djevojaka koje i vole i hoće, znaš. Mada se ja, Boga, ne zamaram sad, kontam rekao, mlad sam, neka me. Neka me još malo, jel, da uživam. Mlad sam, neka me. Mislim, uživam ja svakako. Hvala Bogu, meni je ovako super. A bit će i bolje ako Bog. Sedine, hvala ti na ovoj divnoj priči. Uživala sam i u razgovoru i u ovom ambijentu ovdje, Hvala ti na svemu. Hvala vama što ste mi došli da me posjetite. Izdaleka ste, Boga, ali baš vam hvala. Eto, želimo ti puno sreće i uspjeha i da proširiš, ako imaš namjeru, hvala, evo da proširiš svoje stado. Ako Bog da, imam, stado. Imam svakako, imam namjeru da, brat, ja štalu pravimo, isto novu, malo moderniju, veću.
ako Bog dadne zdravlje, dok se malo parica skupi to tamo vamo, ali bit će ako Bog da, bit će. Samo Bože zdravlja, sve ostalo će doći. Eto, ja htjedoh da odjavim razgovor, ali zaboravih te pitati za ovčicu. Ja sam vidjela imaš neku ovčicu, ali imaš namjeru možda nabaviti još ovaj? Pa ima, znaš šta, nekad reko poslije, možda i budem i kozicu koju i ovčicu, nije ni to meni ono, mrsko, nije. Ova, imao sam ja prije i ovce, kad sam imao onu, jednu kravu u osnovnoj školi, kad sam bio već. Imao sam ja jedno 20 ovaca sam imao. Pa smo mi to raspravili, nisam mogao na sve, i posao i škola i štala i ovčice i ovo ono. Tako da onaj, morali smo rasprodati sve. I onda sam ja evo, sam se počeo skupljati. Hoću. Ako Bog da, eto, da puno sreće i uspjeha. Hvala, hvala. I zdravlja, puno. Naravno. Hvala, najvažnije zdravlje. Hvala puno. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.